Ne postoji važniji zadatak svih nas da poboljšamo kvalitet i uslove života naše dece, rekla je Milica Golubović, pomoćnica predsednika opštine. Dete je otac čoveka, zato je izuzetno bitno da nam Pirot bude po meri dece. Ja bih se zaista zahvalila svima koji su od 2005. godine do sada učestvovali u izradi i realizaciji strateškog dokumenta, to je lokalni plan akcije za decu. Predsednik opštine Pirot Vladan Vasić ovom prilikom je istakao da su već 11 godina kroz finansiranje projekata lokalnog plana akcije za decu uključene i institucije i nevladine organizacije. Naravno da novcem ne možemo učiniti sve, ali ipak trudimo se da tim novcem obezbedimo bolju infrastrukturu, da poboljšamo lečenje, da učinimo da neke porodice imaju decu tako što podržavamo vantelesnu oplodnju, da neku decu koju imaju problema sa zdravljem takođe pomognemo i tim porodicama to mnogo znači, u to sam siguran. Odredili smo novčani dodatak od 10.000 dinara za svako dete koje polazi u prvi razred, da korisnik je dečijeg dodatka, to je nova mera. Ja mislim da imamo set mera koje mnoge druge opštine i gradove nemaju, ali glavni cilj nam je to što sam rekao na početku, da decu učinimo srećnim. Već 11 godina se iz lokalnog budžeta finansiraju projekti lokalnog plana akcije za decu. Od 36 projekata koliko je pristiglo na konkurs, 23 je finansijski podržano. U pitanju je film koji će se snimiti u našoj školi, koji ćemo mi moći da koristimo na različite načine i za promociju i za prezentaciju škole, sve sa namerom da roditelji i građanstvo dobiju uvid u potrebe deci i roditelja sa smetnjama u razvoju. Udruženje dramskih umetnika Tantijema dobio projekat koji se zove Poklonimo prvacima čaroliju. Projekat će biti realizovan 1. i 2. septembra ove godine, znači kada deca polaze u prvi razred osnovne škole, to je jedna edukativna predstava. Projekat se odnosi na srednje škole gde će se kroz ovaj projekat različite radionice deci pomoći u učenju. Znači suština tog projekta je da se deca sa nekim koji smetnjama koje imaju, da im se pomogne prilikom savladavanja gradiva. To je suština projekta. Nadica Adamović i Slavica Stanisavljević sprovele su javni konkurs za finansiranje projekata radi realizacije lokalnog plana akcije za decu. I upravo zbog toga što smo po isteku važnosti prvog dokumenta koji je važio od 2005. do 2010. godine uradili revidirani lokalni plan akcije za decu za period 2013-2017. godina, a to znači upravo da smo analizirali stanje i položaj dece i videli šta treba dalje nastaviti, ali istovremeno i zacrtali nove ciljeve koji su proistekli iz potreba dece, odnosno iz potrebe da se stvore uslovi za još kvalitetniji i još sadržajniji život dece u našoj opštini. Mnogo mi je drago da ovde među vama ima i osobe, one će se same prepoznati koje su učestvovale i hvala svima, znači svim institucijama koje se bave problemima dece, kao što reče predsednik, mi smo ih okupili. Mi smo imali taj multisektorski savet, predsednik je bio predsednik i multisektorskog saveta. Za finansiranje projekata iz budžeta izdvojeno 2,5 miliona dinara.